Ako dozvolite, samo bih nešto rekao, a mislim da jeste vezano i za zakon. Rekoh, sport je vaspitno-obrazovna delatnost. I ja mislim da je jako dobro da pravosuđe radi svoj posao, ali taj posao mora biti sinhronizovan sa činjenicom da je sport vaspitno-obrazovna delatnost i da deca uvek liče na nas. I nije dobro uvek kažnjavati decu zbog toga što su roditelji krivi. Ponašanje u masi, to je pitanje socijalne patologije, ponašanje u masi pojedinca je potpuno nekontrolisana i vi vrlo često kažnjavate jednoga, zapravo krive neko sasvim drugi. Uostalom, grafite je takođe neko pisao, stvarao dobar milje, majice smo videli na nekim grudima, to je opet jedan specifičan milje, znači atmosfera je takva i onda se nešto desi i onda je neko nastradao. I mislim da je dobro da nastrada zbog toga što je to jedna pedagoška mera, ali mislim da time ništa nismo rešili, jer ne može biti normalno da provedemo ceo svoj život u odbrani nečega. Možda je lakše lečiti uzroke nego posledice. I mislim da jednog momenta cena odbrane od posledica biće prevelika. A ne vidim da smo išta počeli da radimo na stvaranju jedne drugačije atmosfere, jedne drugačije ikonografije. Dakle, ono što vidimo na ulicama je ono što je preslikano, to je čista idolatrija, to je ono što vidimo na našim televizijama, to je ono što se čita u našim novinama i uvek je negativna vest, ta koja je interesantnija, ta koja budi adrenalin i tako dalje. Znači, to je deo vaspitanja i o njemu mi, ali nijednog momenta nismo pričali, a mislim da je to par excellence tema, jedno što možda nije interesantna. Lečimo posledice umesto uzroke.